Ты знаешь, что нужно сделать? Vidio sam da si kupila vrniku za te poslovničnu kasku. Mi se očekio to od tebe kola. Ti slovi prasko. U školi, ja kad sam bila mlađa, ja nisam znala se svađa. Ja sam to sve u realiću naučila. To kao da. Kad mi neko nešto govori, ja nisam se stvarno se svađa. Ma sam bila prasička, nisam prečula. I prvi je realit iz Uvajvara. Sam bila diskvali likovala zbog fizičkog komuča. I to zna je mene drugarica. Posle sam i dan danas smo se bila. Zavisi na koji način. Znaš, ti možda se braniš. Sam situaciju takvu, pizdeo sam, bio nije nevno. Znaš kakav sam ja doček u reality imao? Ušli smo, da li petak je bio? Da. Subota, pitanja novinara odmah. Miljana ustaje, a ja trebam.
Šta ti budali da kažeš, kome da se pratiš? Jel ti znaš šta si radila, šta? Kome? Imaš dečka koji zna sve, koga voliš, koji te voli, porodicu koja sve to zna, kome se pratiš? Ali ovdje će ti pomoći da odreaguješ adekvatno u situaciju. Sada moja teorija me drži jakim u glavu. Niko me nije nešto ne napada pravo da ti kažem.
80% drugi čovjek. Bukvalno. Nemam ja te svoje osobine. Spavaš s kamerom ovdje. U krevetu, onako, ispaciš.